A? Igraš reality opet? Znaš koga više briga? Igraš reality, šta? Pa igraj se koliko hoćeš, bre. Igraj se koliko hoćeš. Skreći pažnju na sebe, aj na tamo, aj na ovamo, ajde sad ću platim, ajde sad ću branim Nenada, sad ću branim Zolu. Ajde bre, više si smešna. I Bogu i narodu. Ne branim ja nikoga. Smešta si više, da budeš žrtva celog sveta pa neće pobediš. Ma boli me, da Bog da ne kažem ko glasa za mene. Ja idem kući. Idi. Ko kad je srećna u ljubav? Ko ti ne treba u pare, idi. I ja moram da ideš ako ti ne treba u pare, da se ne vrukaš ovde. Da kuće u ide, ja ću ujutru o Bogu i ujutru o nogu. Moja žrtva ovo ono, ajde previše. Nenade. Molim. Ajde da idem u kući. Ne mogu više da istražim. Dođi da ti ništa je bilo sad. Hoću kući da idem i to je ta. A šta je sad bilo? Evo, pošto ja igram reality, pošto ja pravim žrtvu od sebe, pošto mene pobede zanimaju, hoću kući da idem. Od koga praviš žrtvu? Jel možeš da mi pomogneš kući da odem? Zadnji put te pitam. Od koga? Ja ću ti pomogne, ali od koga praviš žrtvu? A znaš ko će da ide kući? Što? Da kažu ljudi, eto, šta je uradila sad, otišla kući, zato što se pomirila, voli Zolu, ne može da ga gleda, otišla kući. Ajde, čao. Idi lupaj na vrata, izlazi. Ajde, odvedi je kući i idi si kod tvojih. Ko će ti džaba to? Zvezda, da te ponižava ona non stop ovde. Svaki dan. Sad su pustili klip ono što si raspitivala kod Slađe za čestitke, za što si šaputala, šta je bilo na rođendanu i sve ostalo. A da. I sad kaže, pa evo, plače za Zolu. A što sam ne poznao? Ako je nenormalna, bre. I ako ne zna gde će emocije, nek ide devojka da se leči. Nek ide da se leči. A oni su mislili da ja nisam znao, da mi nisi rekla da si pitala. I da si rekla i Anđeli, i Maji, i Slađi. Daj bre, beži bre, ovo nije ni za reality. Ovo nije za reality, ja, ovako ponašanje za reality nije. A što sad beriš? Hoću kući da idem. Ne mogu više da istraš. Dođi u reality 2-3 meseca i hoću kući da idem. Ja možda mi pomogneš da odem? Ja ću da ti pomognem da odem, šta si uradila? Jel hoćeš onda da ideš ili ne? Ja ću da idem, a što radiš sad ovo? Sad ti meni objasni, ja sam te malo pre pitao što da radiš ovo. Da pričaju ljudi kako voli Zolu i pobegao, što se pomirila s tobom. Ja te pitam. Ja te pitam, sad ja tebe pitam. Sad ja tebe pitam. Pite me. Ne. Što radiš neka to? Ide, a ti sedi. Ili zarađuješ honorare za alimentaciju. A ona neka ide. Najpametnije bi bilo i da ode. Da se više ne fantazira i ne mangupira više ovde. I da laže i tebe i mene i gledalce i njega i kurtu i murtu i sve. Ono što bi trebalo više, to nema veze. Ko da ide u Niš, u Šparka. Ja sam joj rekao da volim Zolu. Nisi, ali ti to što radiš samo tako im pokazuješ. I daješ im pravo da komentarišu. Dobro, možemo da odemo kući, nije mi dobro psihički. Ne, on neće. I to ti onda to. To ti onda to. Idi ti. I kaži mir i sedi kući i boli tugo. Pusti televizor i gledi. Neću da gledam uopšte ništa. O, gledi, spavaj. Sigurno tebe neću da gledam. Radi šta hoćeš. Ajde, bre, narod ti se smeje i ukorosuje. Šta hoćeš u životu ti? Šta hoćeš? Jel te terao neko da ideš ti kod Nenada? Na žurku? Jel te tera neko da se i***** Nenadom ovde? Jesam ti rekla da ne radiš to? Na rajsko ostrvo kad si otišla, sam ti rekla, tata te zamolio da nemaš odnose, bar u ovoj sezoni. Jer će postati priča kad se posađate, pušila si mi, svršavao sam ovoliko puta kao što ti je pričao. Jer sam te molila da nemaš odnose na rajsko ostrvo. Kad si došla, otišla si kod njega, pomirila sam se s njim. Pomirila si se s njim, jer sam molila i tebe i njega. Nemoj, bit će po drugi put najveća kurva i najgora. Opet si to uradila. Šta hoćeš ti? Alo!
Ako ne znaš šta radiš, ne ulazi više u reality, bre, dete. Evo šta ja pričam, moja čerka. Sedi kući, otvaraj salon i stej su platinu. Da mi se živa smiri i da se spasim od tvoje gluposti više. Da se spasim više od tvoje gluposti. Ajde, bre, kruši mi pička ti materina idiotska. Znam ja šta ću da preduzimam više, da ću da pridviriš ti. A ja znam šta ću da preduzem. Zbog ovakvog tog ponašanja, jer si emocionalno nestabilna. Nisi za ovde i kraj. Nisi za ovde i kraj. To je... Tako je. Od... To više neće. Jer imaš malo dete koje će sutra da poraste. I da gleda sve to i da mu se smeju deca. E, nećeš. Bićeš adekvatno sagledana i na mesto gde treba kući, pod nadzorom doktorka jednomesečno dolazi da priča sa tobom. Pička ti materina, sjedneš ti ovde da mi brukaš dete, smrdla jedna. Ni on, ajde za nas manje više boli tebe, za oce i za majku. Ali neću da dozvolim da više ovo dete zlatno ponižavaš ovde. Inače da uputim za drugare, gledalci su sigurno ispratili, bebica je ušao 100 puta i izašao 100 puta. Da li on prenosi sadržaj klipa? Ma to uopšte nije bitno, najbitnije je Ivana da bruka malo dete! Ko, Miljana? Da! 6. sezona!